pričat, Buraz, znači, idemo lijepo razgovarat. Šta ima kod tebe, bako? Šta ima, Buraz? Brate, šta ima, bio mi je težak period posljednje 3 mjeseca. Znam da je. Pa sam morao da pauziram sa snimanjem. Mislim, nisam čak ni bio u fazonu moram da pauziram sa snimanjem, nego sam bio u fazonu, brate, meni ubili su mi ljudi želju za snimanjem, brate, svi su uprli prstom u mene, ja sam htio krenem, fun fact, ja sam htio krenem snimam daily. I desi se šta se desi i moji daily malo propadne i klipovi sve koje sam snimio napred propadnu. I onda i klipovi koje sam snimio sa njom propadnu jer smo raskinuli. I brate, i onda sam bio i tužan jer smo raskinuli mnogo. I onda mi se nije ni snimalo, Buraz. I eto je bigao. Odvešćete ja sutra u Antwerpen. I bio sam u fazonu... I bio sam u fazonu, ne znam ni da li ću da nastavim da snimam, nemam želju za snimanjem. Pokušavam da nađem želju za snimanjem, znaš, ali ne. Pozovite još i Muđu da budete kompletni, jer znaš koji je problem, što sam ja u fazonu, ako se sad budem vratio na scenu, pošto ja ne zarađujem od YouTube-a već 1,5 dana, znaš, i samo sam u fazonu da snimam jer mi se snima, da zajebavam ljude. Brate, znaš koliko ću da vređam sve, Buraz, bit ću otrovniji nego što sam bio ikad, i ljudi će da budu u fazonu. Ja, moguće da on toliko sere. Jok, Buraz, ja zarađujem YouTube-a. Brate, nisam dinar video od YouTube-a 1,5 dana. Od kad je bilo sranje s maloletnicama, nisam imao nijednog sponzora. Gde je ona uzela iPhone i otišla? Brate, nemoj mi stajati, nije uzela iPhone i otišla, brate. Ali, to mi i dalje sveža rana, pravo ti kažem. Eto, može veraš da sam raskinuo, Buraz? Jel mi si mislio da je fake raskid, iskreno? Pa, nemam pojma, ne znam. Ne znam, brate, ja nikad nisam, jeste, često, trolujem i to, brate, emocije su emocije i jebi ga. Svi su mislili da je fake, pa verujem da su mi